Odbili su nam građevinsku dozvolu. Evo, znači kod mene ne može bukvalno ništa se uradi isprave, znači bukvalno taj način rada kod mene jednostavno ne postoji. Evo da vam pokažem. Da, sad ću vam pročitati sve stavke po kojima je dozvola odbijena i objasnit ću vam šta ću da radim. Ima 8 stavki po kojima je odbijena dozvola. Prva stavka kaže investitor nije pravilno označen u dokumentaciji. Kako? Pa lepo, zato što je plac se vodi i na meni i na supruzi, tako da imajte tu u vidu da ako se plac vodi pola-pola morate naznačiti i suprugu, a ja nismo je naznačili bili ni u lokacijskim uslovima i oni su bili prihvaćeni, ali ovo sad nije prihvaćeno i ne vredi. Sad, šta je tu je? Onda, druga stavka kaže nedostatak punomoći, znači da nema da je moja supruga dala punomoć arhitekti. Prvo moramo da naznačimo u dokumentaciji moju suprugu, u drugom, znači treba da supruga da punomoći arhitekti isto kao što sam ja davao, snimao sam to, ima tamo u nekim storijima na Instagramu. Nedostatak saglasnosti, znači nije se supruga saglasila da možemo sve da radimo, da je sve u skladu sa njen, znači to su prve 3 stavke. Četvrta stavka kaže izjava glavnog projektanta nije usaglašena. To ne znam šta je, verovatno je, aha, ne, to je drugo, izvinjavam se. Evo sad ćemo gledati. Što vi nešto za... Ne. Nešto ideš? Neću. Što? Nisam glavno zašto. Izjava glavnog projektanta nije usaglašena. Znači neka izjava tamo nešto nedostaje, to će Marina izmeniti u projektu, to je jednostavno, znači ništa specijalno. Peta stavka je neusklađenost sa lokacijskim uslovima. Zašto? Šta se desilo? Znači bukvalno su nam napisali da naša septička jama nije usaglašena sa septičkom jamom koja je data u lokacijskim uslovima da mora biti. U lokacijskim uslovima piše da se da vodonepropusna septička jama, to jest ona plastična ili kakva već, da se tu, da kažem, odlaže. Mi smo stavili bioseptičku jamu, koja je bolja i koja ima ekološkija, ne znam kako tu reč uopšte izgovorim. Znači ona je više ekološka, koja je relativno bolja i koja prečišćava sve te otpadne vode i pored koje se radi upojni bunar, u koju, znači, višak vode odlazi u taj upojni bunar i odlazi voda u zemljište, ali prečišćena, ekološki čista i sve. To znači ne može, ok, stavit ćemo plastičnu, nije nikakav problem. Šesta stavka je nedostatak u grafičkom delu, znači nije iskotiran položaj septičke jame. I to je jednostavno u programu arhitekta zameni bukvalno 2 kote, to je verovatno propust, ali Bože zdravlja, mislim nije smak sveta. I imamo 7. stavku koja kaže nepravilnosti u proračunima. Bruto i neto površine čelične nadstrešnice nisu uključene u ukupni obračun površine objekta. Znači, to je ona terasa. Hvala, brate. To je ona terasa pored dnevnog boravka za sedenje, ona će biti kao čelična nadstrešnica. Arhitekta kaže da za takve stvari generalno i ne treba projekat, pa ćemo sad odlučiti samo da li ćemo je izbaciti sa projekta ili ćemo, da kažem, odraditi to u proračun da bude tu i jednostavno to su sve neka sitna pitanja, ništa nije strašno. I kao nedostatak dokaza o uplati 2950 dinara. Da li je arhitekta zaboravila da okači dokaz na CEOP ili šta je se desilo, ne znam, uglavnom je plaćano, to se ne sikiram, to mi je rešeno. I ako bude trebao dokaz, pronaći ću u aplikaciji banke i to ćemo rešiti za par minuta. I sad, šta ću ja da radim sad po pitanju ovoga? To je možda i najzanimljiviji video. Ja i kamerom smo imali nešto u planu danas da snimamo drugo, ali pošto ne možemo to sad da realizujemo, plan je sledeći. Ja, evo, samo da doručkujem i odmah krećem, idem po suprugu na stovarište da oštampamo te saglasnosti i ostalo, idemo kod notara, ja se nadam da će i arhitekta u međuvremenu ovo sve pripremiti. Želja mi je, evo, ostanite do kraja videa da vidite da li ćemo uspeti. Želja mi je da bukvalno svu dokumentaciju, evo sad je 12:30, znači želja mi je da ovu svu dokumentaciju sakupim i da je do noćas, da kažem, do večeras to arhitekta preda. Da zakucamo situaciju. U stvari ne mora da žuri, brate, da. Ona njen deo može da uradi realno i do ponedeljka, jer oni svakako u opštini ne rade do ponedeljka. Znači, ovaj deo sa notarom moram danas završiti, znači, i da u ponedeljak predamo odmah da vidimo da li ćemo uspeti. Ali u svakom slučaju se nadam bržem odgovoru nego do sad. Oni su sve pregledali, sve ok, samo ovih 6-7 stavki pregledaju
Ja mislim da bi to trebalo u par dana da bude gotovo. Ostanite do kraja videa da vidimo da li ćemo uspjeti sve ovo da završimo. Da, malo da zaboravim. Odmah, čim je se ovo desilo, sam kontaktirao onog mog drugara, znate, advokata Ozrena Slovića, s kojim smo i bili na proslavi pre neko veče kod njega u kancelariji i snimao je s nama videa i tako dalje. Zapratite ga na Instagramu, znači Ozren Slović, čovjek je legenda. I ja sam mu poslao odmah šta se desilo, da li možemo da rešimo, da li postoji način da rešimo ovu situaciju tako što će moja žena da odradi jedno punomoćje u kojem će da ovlasti mene da ja sve radim u njeno ime i na taj način da rešimo svu ovu zavrzlamu oko tog notara. I on mi je odmah odgovorio... Znate, pošao sam sad na neko suđenje, čim se vratim posle u kancelariju, sedam ovo i zovem to da vidimo šta. Eto, znači čim se on vrati iz kancelarije, šalje mi šta se dešava, zove me i bit će u videu. Ajde da vidimo da li ćemo stići. To je najjača stvar. Ja mojoj ženi nisam ni javio da ću doći i nema pojma da idemo kod notara, a ona ne voli da se snima. A sad će morati. Neće ovo mnogo, malo sam. Vidimo šta kaže gospođa. Hoće ići s nama. Ma šta hoće ići, ko je pita, ima da ide. Gde si gazdarice? Bez nje ne možemo ništa. Ideš sa mnom. Ustaj, kreći odmah. Idemo kod notara da ne vredi. Ustanovili su u opštini ko je gazda kuće i mora on, kaže, da potpiše. I odbili su mi dozvolu samo zbog tebe. Eto. Šta ti je žena zlo? Čekaj, evo da dođe, da sam Nemanja sam. Jesi ti sam rodio ili? Ja. Pa da, šta se plašiš? Ko će doći? Haca i Dragan. Gdje su oni? Hoćeš i pogleći po robu. Znači, kolege su otišli po robu. Dobro. Hajde, čekaj, da doštampam punomoć. Snimaš. Pa snimam, šta? Moraš biti u videu, sad je ovo vanredna situacija, ovo sutra izlazi. Kako sutra? Pa sutra. Pa odbili su dozvolu, brate. Aha. I sad ti treba da potpišeš, ne može bez tebe, eto vidiš da si ti gazda. Šta ti sad kao meni ne veruješ nešto? A verujem ti nego ti, znaš, malo prcaš. Šta se smeješ? Pa onako. Pa šta, dobit ćemo. Dobit ćemo je valjda jednog dana, otkud ja znam sad. Pa šta se smeješ? Pa nije, nego treba da potpišeš ti. Smijem se zato što te snimam, a ti... Da pročitam šta piše. Nema teksta, brate. Kako nema teksta? Pa to je to, rekla si šta prcaš. Aj, joj, žarko bre, Ona i ovako neće da se snima, brate, a sad je se baš olabavila, da viš crvenilo ružiš. Da, inače sam htio to da vam kažem. Ček, dokrenem kameru. Ajde, okreni se. Da, inače sam to htio da vam kažem. Trenutno je Zorica glavni i odgovorni direktor ovdje u Kamenu Kojić. Ja se trenutno tu ne pitam ništa. Tako što se bavimo ovim snimanjima i svašta nešto pripremamo, tako da nemojte samo da to koristite na zlonameran način. Neće vam dati popust, ipak se ja pitam za to. Trenutno imamo popust na sve travertine 10% do nove godine, znači ponedjeljak i utorak. Ajmo da vidim gužvu ovdje, pa... Ne radim utorak. Ne radim utorak. Znači samo ponedjeljak. Joj, rođo. Ne, ovo neće ići sigurno. Ja tek sad uključio snimanje. Ovdje? Stigli smo, sve je gotovo. Ispuna papire. Nisam. Znaš, kad misliš o hiljadu stvari, brate, znači... Popizdiš, majke mi, koliko stvari razmišljam, dobro sam i živ. Da, treba i moja lična karta. Da.
Da. Ali, Zato mi nije bilo logično da vučem vidi, ka sebi. ja i Zorica smo takvi tipovi, brate. Znači, zašto sad ovaj video snimam? Znači, generalno, nije se tu ništa krucijalno desilo. Oni su odbili, mi smo evo upravo potpisali, sve je okej. U principu, jedina stvar zašto snimam ovaj video je dobra stvar da vidite da ako se desi to odbijanje, da shvatite da nije ništa strašno, da se to vrlo brzo završi. Znači, ja sam odmah, vidjeli ste, kontaktirao sve koga treba, podelio ko šta može da uradi, tipa šta je arhitektin zadatak, šta je moj, šta je tak dalje, sve smo završili i nema šta, ja i Zorica generalno tako. Čim mi dođe obaveza, je li tako? Alo, je li tako? Da, zove me. Čim mi dođe obaveza, odmah završim. Znači, ne čekam bez veze sutra, preko sutra nešto, gubim vreme. Znači, odmah sedam, brate, idem, završavam i to je to. Bilo bi super. Evo, pošto će ovaj video ići sutra, to jest u subotu, molim ove drugare iz opštine Stara Pazova, stvarno su i do sad bili korektni. Ja se nadam da će nam to, bilo bi idealno kad bi nam uradili do nove godine. Evo, ja bi bio stvarno, čisto pitam u videu, ako se ostvari, hvala, ako se ne ostvari, šta da vam kažem. Čekat ćemo posle praznike, poslije će se baš imam utisak da se otegne, ali ja. Zapratite, pišite šta vas interesuje, ako nešto nisam rekao kako treba i vidimo se.